Majko! Majko moja, majko, $100 sidi! Skoči sa stolice! Čemu taj? Ne možeš za 100 evra ovo da uradiš. Moraš igraš, ajde. Brate, si mi dodilo! Čekaj koliko. $100! Majko! Pa ne vidi se nigde. Majko, hoće ti zače? Majko moja, majko, $100 sidi! Bravo! Skoči sa stolice! Čemu taj? Ne možeš za 100 evra ovo da uradiš. Moraš igraš, ajde. Brate, si mi dodilo! Čekaj. $100! Alo! Ne vidi se nigde. Zače li zače? Majko moja, majko! Zače da krene pesao! Ajde. Pa kad će krenuti pesma jebati? Što ne... Si mi dodilo! Što ne... $100! Jo, nema moderatora. Zače da krene pesao! Ajde.